Dobro veče. Otvaram konferenciju za medije povodom završetka vojvođanskog derbija u 12. kolu Košarkaške lige Srbije između Vojvodine i Spartaka. Pobedila je Vojvodina 96-77. Prve utiske sa utakmice čućemo od mladog pleja Vojvodine, Aleksa Stojanovića. Aleksa, kako ste videli ovu utakmicu? Pa, dobro veče svima. Pre svega želeo bih da čestitam svojoj ekipi na dobroj utakmici i na agresivnom početku. I tu smo uspeli da se odvojimo i da zadržimo tu prednost i do kraja utakmice. Također želeo bih da čestitam ekipi Spartaka na fer i korektnoj borbi. Nemamo puno vremena za opuštanje. Usred nas čeka utakmica s Metalcem u Valjevu i u nedelju sa Dunavom u nastavku ligi. Hvala Aleksa. Trener domaći Filip Socek, izvolite. Dobro večer. Isto tako, ja bih se pridružio čestitkama mojim momcima, jer su odigrali jednu, pre svega, agresivnu i do sad možda najzreliju defanzivnu utakmicu. Spartak je odlična napadačka ekipa i ovom prilikom im čestitam na dosadašnjem delu prvenstva. Mislim da smo bili, da kažem, agresivniji, da smo više želeli pobedu. Oni su do duše došli u oslabljenom sastavu, ali to ne umanjuje ovu našu pobedu. Nama ova pobeda je jako bitna, kao i svaka, i dobra je u tom smislu da nastavimo kontinuitet ovih dobrih igara i pobeda. Što je rekao Aleksa, opet sad se vraćamo u taj ritam sreda, nedelja, pa ćemo vidjeti do kraja lige kako će to završiti. Nakon završetka meča čućemo utiske iz gostujućeg tabora. Bek Spartaka Nikola Hristov. Nikola, izvolite. Dobro večer. Utakmica u nezgodnom trenutku za nas. Imali smo dosta promena u, pre svega, novi trener i igrački takođe. Centar nam se povredio, ne kažem da je to opravdanje, međutim, dosta tako nekih sitnih problema i mi smo pokušali da nam sve to odgovorimo, međutim, nedostatak i neke koncentracije i energije, pre svega, naglasio bih slabiju odbranu i neke stvari u napadu koje nismo ispoštovali, koje je trener pričao u ovih par dana koliko je sa nama. I mislim da je to ključni razlog što nismo isparili ekipi Vojvodine, koja nas je pre svega fizički pobedila, nadigrala, pretrčala, tako da zasluženo pobedila. Hvala Nikola. Trener Spartaka Dragoljub Vidačić. Čestitke ekipi Vojvodine na zasluženoj pobedi. Znali su šta hoće. I to su uspeli da sprovedu do kraja, pre svega ritmom koji su nametnuli u odbrani. Uspeli su da malo naprave naš napad konfuzan u pojedinim periodima i tada ih je i šut, čini mi se, u trećoj četvrtini. To smo i bili negde na 4-5 razlike u recimo 25. minutu, da su vezali dva ili tri puta šut za tri poena i jedan faul koš i to nam je onako, čini mi se, zatvorilo put da se možemo nadati pobedi. Očigledno je da imamo mnogo toga da radimo. Ovo je ekipa koja je dobra, mlada, talentovana, perspektivna, ali koja je malo i neiskusna u ovoj situaciji. I kada smo naišli na protivnika koji je ovako fizički, neću kažem dominantan, ali dovoljno jak da igra jednu, čini mi se, odbranu malo i iznad kvaliteta lige, onda smo imali probleme. Gledat ćemo šta su naše greške, probati da ih ispravimo i da u sledećim kolima budemo bolji.